Zahvaljujem. Koristim vreme poslaničke grupe Demokratske stranke za podršku amandmanu kojim se menja tačka koja glasi u osnovnom predlogu zakona: radi na rešavanju statusnih pitanja građana i izdavanju javnih isprava iz svog delokruga, osim vozačke i saobraćajne dozvole. Vozačke i saobraćajne dozvole će biti date lokalnim samoupravama. Da li ove godine ili sledeće godine sa istim ministrom ili drugim, to je pitanje samo vremenskog toka, ali je to prosto i deo evropskih promena kad su u pitanju dokumenta i mnogo prirodnije za vozačku i saobraćajnu dozvolu da to radi lokalna samouprava i bliže je građanima. Mi smo svesni potpuno da svaka promena te vrste prvo naiđe na nerazumevanje. Ja mogu da vam ilustrujem kako je to izgledalo kad smo odlučivali da ne treba vojska da bude na granici. Bilo je zaprepašćenje. Kako vojska da ne bude na granici? Tako što vojska ne treba da bude na granici, treba da radi policija. Ovo je mnogo manji šok za mnoge od nas koji nedovoljno znaju o tome kako se to radi u Evropi, ali je dobro prvo po Ministarstvo unutrašnjih poslova, dobro je za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, dobro je za građane i dobro je da lokalnoj samoupravi damo ono što ona stvarno može da uradi, a to je da izdaje vozačke i saobraćajne dozvole. Na sledećim raspravi o izmenama i dopunama sama će vlada bilo koja to predložiti, jer je to neminovno da se dogodi. Naš predlog je samo, gospodine Šutanovac, da uštedimo vreme i da u tome odlučimo odmah. Hvala vam. Zahvaljujem. Najbolji način da ih pripremite da usvojite ovakav amandman. Najbolji način da stvarno dokažete pred građanima u opštinama i gradovima da ste spremni da kažete: evo, i ja radim poslove za koje me niko nije pripremio, ajmo lokalne samouprave uradimo ono što po prirodi stvari treba da radite. Za ilustraciju koliko to teško ide i koliko nije dobro ministra da odlaže, ja ću vas podsjetiti čuvene odluke o tome da se izdavanje matičnog lista iz knjige rođenih moralo obnavljati svaki 6 meseci. To nigde nije pisalo, ali se tako rešilo. I maltretirano strašno mnogo ljudi dotle da smo doneli zakon da kad si rođen, mislim rođen si, ne mora se proveravati svaki 6 meseci. To je zajednički posao. Ovo nije tema vlasti i opozicije. Ovo je zaista naš napor da vas podržimo u tome da ovakav amandman prihvatite i da napravite neverovatno dobar efekat na sve one lokalne samouprave koje možda vam kažu: nemojte, nismo pripremljeni. Nikad neće biti pripremljeni, to je priroda promena. Niko nije dovoljno pripremljen na promene i zato je uvek potreban prijateljski pritisak, blag, da se promene zaista i dogode, a ljudi će to znati da cene, verujte mi.